Velika je ovo banatska žitnica, gde god da pogledate, kraja nema. Ovde rode, svijaju gnezda i provode dobar deo godine. Tu su ptići stasali na dobroj i zdravoj hrani. Pored vode kao rode. Voto živi na tri reke. Ima najbolju zemlju u Vojvodini. I najbolje ljude, a žene posebno. Tu je splet reka, kanala, jezera. Ovde priroda diše, ne da se savremenom dobu. Au! Idemo na njivu i noći da vučem, a neki moj drugović da tamo pomože da treniraju i to tako. Tu je splet reka, kanala, jezera. Ovde priroda diše, ne da se savremenom dobu. Kažem ja čoveku, nećemo veštačko jezero, nego hoćemo prirodno. I onda evo gde smo zaglavili. Hoće prirodno, ajde, još! Bilo je pre Brzava, a sad je reka Tamiš i Dunav, Tisa Dunav koji seče Tamiš i rekom Brzavom, koritom Brzave, odlazi dalje na, do Dunava, ali tamo skroz do kraja. E pa, tako da on ima jako lep položaj. Još nešto. Još 1347. godine Botor se pominje u Kruševskom pomeniku kao jedno od srpskih naselja u to vreme. Znači da je ovo mesto je jedno od najstarijih naselja, ne samo u Banatu, nego na ovim prostorima. Je ličimo, a? Pa tu ste rekli. On malo veće brkove ima. Običaj je bio nedeljom... Nedeljom žene idu i Tamiša vade vodu, tako je bila čista reka da, i onda kuvaju suku. I ona kaže, iz Tamiša su, kako i sad ne bi znao da skupio sada, znaš šta ima sve to. Pa dobro, nije baš toliko ni strašno sad. Nije toliko ni strašno, ali zagađan. Ima i trave, ima i bacaju se svašta tu otpade i tako. Da. Ali ovo nije supa iz Tamiša? Ne, supa ovo iz Tamiša, ovo je sa česme voda, evo vidite ovde česme voda i ostali dodaci, sve riba, prvoklasna. Koja? Ima šaran, ima tu mešana riba, bez mešane nema čorbe. E, to vam je naša slika i prilika, a meni je to oduvek sveto. A što bi rekao naš Antić Mika, ta sav sam botošan, eto. Nema brega, planine, brda ovde u srednjem Banatu. E sad, ako hoćete da vidite Botoš, mi moramo gore, na vrh silosa. Jeste, ovo je zemlja pšenice. Thank you.
Ovde su pravi paori. Nećemo pogrešiti ako kažemo da gotovo svi žive od zemlje. Kod Milorada su tri generacije. Ko još može time da se pohvali? I sad jedan čovjek ovako kao ja, kad počnem da radim, pomažem snavi, pomažem unuki, pomažem svima, zajtra ustanem u 5 sati, pomuzem krave, evo oma zajtra u 6 sati kafica i jedna rakica. Jedan deci rakije, to mi je do doručka. To je bila kao navodno moja norma. A da je vino, moglo bi malo više. Eto koliko ima se priča kod tih stvari. A toša? Jer ima toša i kako bese? Ubo tošu. Pa je zbog ubo tošu postao taj botoš. A ko je ubo tošu? Ubo tošu. A ko zna, jedan tamo malo se napio, a ovaj toša bio malo ga napo tamo i na kraju kao šta je bilo. Zbog toga naši stari pričaju da smo botoš. Zato što je jedan ubo tošu. Na prvi pogled, kao da je šor nekako tih, ali nije baš tako. Iza kapije teče rakija. I priča, ko će drugi besediti nego stari botoški učitelji? Odmah može sveža da se proba, evo ovako iz lule direktno. Evo izvod. Prvo. Ajde, beri. Potri, morim da. A onda, jednom davno, krenuli ljudi u daleku zemlju, velikim brodom. Obzirom da je nekada u Botušu bilo dosta bezemljaša, sirotinje, pa su ljudi išli trbuhom za kruhom, tražeći bolji život. Tako smo imali dvojica naših Botušana koji su bili na Titaniku i preživjeli. I preživjeli. Vratili se, došli u Botuš i tu su dočekali duboku starost. I tu su i preminuli, u Botušu su i sahranjeni. Imaju Botošani svega, uspomena raznih, jedinstvenu bogomolju. Mi bismo rekli manastir, a oni... Aj namastir. Ne, pravilno se kaže namastir. Ja ga zovem manastir. Dobro, ajde, nek se zove kako hoće. A što namastir? Pa, namješten. Kao, naravno, ako uzmemo gramatiku, namješt namastir. Je tako? Eto, po tim ima. Mnogo ima se priča oko toga. Ova crkva je izgrađena od busenja, koje su kaluđeri po istorijskim zapisima iskopavali sa ledine, ređali jedan na drugi, vezivali ih blatom i trskom i tako pravili zidove. Ona je kasnije doziđivana, uglavnom ciglom ili čerpićem. Prvobitno bila je pokrivena šindrom, kasnije biber crepom, ali sad je u fazi rekonstrukcije kada se ponovo pokriva šindrom. Na temelju stare crkve iz 14. veka monasi su podigli hram. Kažu da sličnog nema. Pamti on mnogo toga i još odoleva vremenu. Da, ova crkva je jedinstvena još po nečemu. To je priča koja ne bi smela da se zaboravi. Naime, sa dolaskom socijalizma, mnogi ljudi su se odricali vere i sklanjali su ikone iz svojih domova ovde u ovu crkvu. U početku su sklanjali ikone iz sobe na tavan. Kasnije, kada se pokazalo da ni tavani nisu sigurna mesta u vreme prinudnog otkupa, oni su skidali ikone sa tavana, donosili ih ovde u ovu crkvu. Te ikone su trenutno na rekonstrukciji, a ima ih više od 200. Bez ljudi nema sela. To je ono što Botoš još drži. Velika škola, pa vrtići. Nema ovakvog ni varoš neka. Tu je 200 đaka organizovanih da od malih nogu uče da stvaraju. U okviru osnovne škole formirana je učenička zadruga. Imaju zemlju,
roditelji mehanizaciju, svi zajedno volju. I to je to. I sada postoji ta učenička zadruga, ona posjeduje 20 hektara zemlje, to obrađujem uz pomoć roditelja i ja sam tamo malo aktivan, pokušavam da pomognem koliko mogu i mnogo nam pomažu roditelji, odnosno učenici koji sami obrađuju, sami oru, sami seju i tako dalje, naravno uz naše prisustvo. I između ostalog, eto, pokazao se i nekakav finansijski efekt, tako da sad ta naša učenička zadruga ima milion preko milion dinara na računu. Ovde srećemo i Ratka Francuza. Taj je jedan od onih koji se nije mirio sa situacijom, pa je pre 50 leta otišao u beli svet. Kao roda, bez pasoša. Humanitarac povezivo je one ovde i one preko. Bonjour. Koma sava? Kako ste? Tamo skroz drugčije. Kroz drugčija sela, recimo. Oni ne može, zna čudu se da oni vidu, recimo, guske, kosade, da vidu, eto, svinje, šta znam, u travu. Ovaj način života, da se svako javi, pa se, skoro se svaki poljubi ovde, kad te vidimo. Još dan 88. godine smo doveli jednog gospodina doktora sa porodicom telefona. Sa porodicom da ovde, on se čudi kako su ovde žene tako prave majstorice za sve da uraduje. Nedeljni ručak u Banatu. Supa, sos, rimfleš. Rimfleš, znamo šta je rimfleš, bareno meso, povrće, šargarepa zelen, krompir. Bareno meso znači, ako je po mogućstvu domaća živina, znači peta okoka nebitno, da bi supa bila jada ukusna. Supa domaći rezanac, ko voli, jel da, knedle, to bi, gris knedle, to isto, super. I kolač. E sad, zamislite domaćicu koja sve to treba da spremi do 12 sati. Jer je banatski ručak uvek nedeljom u 12. Znači, to mora da bude u 12, to je neko nepisano pravilo. Izvolite. Tradiciju čuva i društvo žena vredne ruke. Hteli vi to ili ne? Promašaj bi bio kad biste zaobišli domaću gibančicu. Znači, tri dobre šake, recimo, ovaj, brašna, dve kašike masti i malo soli da bi testo imalo svoj ukus. Vode i to se sve umesi u jednu veliku opku. U veliku? Obgu. Obgu? Obgu, da. Obga. Inače, gibančica je nastala u Banatu, možda, najviše u Banatu. Inače, testo koje mesi sad koleginica je, se zove slatko testo. Zato što nema ni kvasa, ni nikakvih aditiva u njemu, zato ga zovu ovde slatko testo. I ovaj, najčešće su domaćice nedeljom mesile testo koje se tegli. Znaju domaćice koje rade to. Što znači tegliti? Znači, kao za pite, što se sad kupe gotove kore, to se kod nas, u našem selu i dan danas još uvek tegli. A gibančica nastaje od krajeva. Znači, vidjet ćete kako to izgleda kad se bude teglilo na stolu. Znači, prava gibančica nastaje od krajeva, od tegnenog testa. I po čemu je karakteristična ta prava gibančica?
Pa to je otprilike, znate, babe imaju običaj da kažu od jednog testa dve vrste kolača. E, baš tako. Znači, od testa koje se tegli se pravi, na primjer, pizza s jabukama, s makom, s orasima, nebitno, a od krajeve se naprave gibančice koje se mogu odmah jesti sa slane, slatke, s pekmezom, kako već, sa sirom. U Banatu kažu trevene jabuke. Trevene, tako se kaže. Lepen, tegu se, uhu, krčku. Za kratko vreme ovde smo videli prirodu. Dobru riblju čorbu. Gibančicu. Muzikante. Jake sportiste. Tu smo upoznali i nekadašnjeg prvaka u rvanju. Bivše Jugoslavije. Srđan Bodroški je 4 puta osvajao titulu. Kako to kod nas biva, kao da se malo ko seća. Sada je predsednik ribolovačkog udruženja Bandar i još uvek sila od momka. Evo, taj pravi! Preveliko je ovo mesto da sve može da stane u jednu priču. I pesma bi potrajala. Beseda. A da doživiš, da budeš botošan, nikad bi teo ne možeš, brale. Da britom sečeš lebac ko čobanin, to ti ne umeš tako očale. Da ne možeš biti botošan tek tako, bećarski život da provodiš, jer botoš moraš voleti jako. Da probamo. Ne dirajte mi večeras, u lovenu uveni. Ne dirajte mi radinu, jer ja ću se vratiti. Oh.